Alo, evo mene, opet malo, di ste, šta ste, kako ste, jeste dobro, ako niste dobro, morate biti dobro, ja još uvijek sam uvjerena da ima najbolji intro na svijetu, super, glavno, danas šta radimo, radimo, mislim snimamo video, ali koji će ga, ja sam stvarno debil, danas imamo vaše tajne, sjajne broj, opet ne znam koji broj, ja mislim da je 6, ako nije ispravit ću se odat negdje, a mi krenete odmah da ja ne tu previše ne brubljetan i to sve. Otvorila sam na laptop vaše odgovore jer, o to je bila tako nebitna informacija vama sada. Prvo, bojim se smrti i taksista. Ja se bojim smrti, užasno se bojim smrti, ne znam nekako, sama činjenica smrti mi je ono, znaš, nije mi baš se jednakad, ne znam, napravila sam sve u životu, ne samo da umrem. Koja poanta, to mi malo u mozak kad razmišljam, ne ide mi baš logično i malo dobije napadaj panike. Tako da, ja isto se bojim smrti, ali ovo taksista, puno dosta mojih prijatelja kad uđe u taksi me zovu kao ono, molite pričaj s menom kao bojim se taksista. Ja iskreno nemam taj strah, jer ja sam u sebi mislim kao, šta će u meni, ja ću njega doći vam u našake, ali ima noćenja kad mi neko dođe da bi ovako stala. Kužiš, ali to mi je do mozga nekako ima noća da mi oni ne bi trebali stvarati neku prijetnju, jer su normalni ljudi koji rade svoj posao, voze taksi, ali koliko smo mi gledali filmova, mislim da to malo previše gledamo filmove, ali sada su vam svi ti Uberi, sama svi imaju lokaciju, možeš postati svima lokaciju, možeš zvat, možeš ovo, tako da te oni nemaju iskreno da kažeš muda da ti nešto napravi, jer to sad sve piše ono, možeš podijeliti doslovno policiju ono, lokaciju ako se ne osjećaš sigurno, tako da. Zaljubila sam u dečka koji me poznaje iz viđenja. Kako da mu priznam? Ja to ne mogu razumjeti. Tako sam ja razmišljala kad sam imala svojih 12-13 godina. Kako neko može biti? Znate vi što je pojam zaljubljenosti? Doslovno, kao, sviđa ti se zaljubljen si. To je skroz različit pojam. Kad vidiš neku osobu ono zgodnu, rećeš onako, joj brate, sviđa mi se ono, kužiš. Ali ne ono, meni zaljubljena sam u njega. Ono, stari, moraš biti, ono, da budeš zaljubljen, moraš poznavati osobu, bar onako, ne znam nija koliko. Vi ove crkve, sam mora zvoniti. Pa jesi mogla u bilo koju uru zvoniti, a ne sada, koliko je? A podne, morat ćete saslušati ova zvona, ali bol me briga. Uglavnom, samo da kažem nekako, ne vjerujem da si zaljubljena, možda ti se sviđa, a ako ti se sviđa, kako da mu priznam, recimo, ej, sviđaš mi se. A rekla si sama da te poznaje iz viđenja, šta imaš izgubi, brate mili, šta nema veze, šta brige. Jolo, znači jedan je život, živi život, ono, jedan je život, brate, radi sve šta god hoćeš, tako da ja ti preporučujem da mu kažeš. Šta imaš izgubit, ništa. Zaljubila sam se u lika koji ima 20 godina, a ja samo 12. Ne, sad ćeš jednog dana, ali ne. Išla sam srati za kuće nekoliko... Pa kao... Kao... Ne? Ništa? Nije ti poznato. Okej, okay. Napija sam se za norijadu, a mami proda priču da sam se prenajeo... Čekaj, ne mogu ni pročitati. Proda priču da sam se prenajeo kiflića. Iskreno, ja, da. To se i mene desilo kad sam imala, mislim da sam imala 17, sada sam već počela onako izlaziti. Jako sam onako malo sam više popila. Normalno nije mi navika želudac, onda kad sam se probudila sljedeći dan, nije mi bilo baš super. Super mi nije bilo, baš mi nije bilo super. I onda sam došla ujutro onako, ala, ne mogu, ajme, majko, šta je ovo, bla bla. I onda kažem, te šta ti ja si pila? Ma ne, nego jučer sam se toliko na večer prila, onako, da, ono, u pekari. A ovo stvarno nije fair. Ali ovo stvarno nije fair. Uglavnom, sve u svemu, ja sam isto napravila isto. Sad čekamo da se i ova sirena izgasi da ja mogu snima normalno. Mogu? Hvala Bogu. Ha, ček se rime. Imao sam 341 vezu. Ja sam ja 502, jamo dalje. Sa sestričninim? Uglavnom, momkom, sam šta da radim? Sad ću ja tebi sestro reći šta da radiš. Ne radiš ništa. Nastavi bi sa sestričnim momkom. Onaj... Trebalo me malo da skužim. Pa kao, nemoj, kao nije lipo varat. Mislim, ti ne varaš nikoga, ali on vara nju s tebom. Glavno, mislim kao nije lipo stvarno, nije lipo varat nekoga, pogotovo kad je neko tako u rodu, kad si blizak s nekim.
me zna nije lipo, ali ovaj, ovo je slučaj, ajde ti moraš riješiti sama sa tim ljudima, sa njim, sa njom, ne znam, ali sve u svemu, po meni, neko moje skromno mišljenje, meni to nije dobro, te varanje, mislim, nema smisa, ali kao, šta je tu je. Moj prijatelj 13 je sa curom u 19, šta misliš? Ne mislim ništa. Ne mislim ništa dobro što želiš čuti. Ne, znaš šta, ajde, gledaj, to je razlika od koliko? To je razlika od 4 godine, da on ima 20, da ima 24, to je već drugačije, kužiš? To je stvarno drugačije, ali 13-19, kao ono nije ni pubertet ušla lik, prvo. Ajde da je obrnuta situacija, da on ima 13, pa on 19, kao naš muški vole malo mlađe, i to je kritično. Ne to. Kako ona pisala s njim biti, ako ima 13? Znači, to je dite. Ja sam se s 13 igrala bok te pjeskom. X, ne valja. Moja simpatija, ima momka, daj mi jedan razlog da ih ne propucam po koljenima ođe oboje. Inače, ona je bisexual i ja nisam imala hrabrosti da joj priđem, a baš smo vibali, ah. Pa ovo vam je pravi primjer zašto bi trebali YOLO, kao ono, šta misliš, napravi. Nema ono, ajme ovo čuli, šta ako me odbije, šta ako, a možda ovo, nema možda. Nego, op, odma, znači, ako nešto želiš, odma, nema tu čekanja. Jer daš, ko prvi dođe, njegova stolica. Ko prvi dođe, njegova cura, tako da vidiš. Ne možeš sad ništa napraviti. Možda se njoj on ne sviđa, nego tu je to čisto da ima nekoga, pa možda skuži kao, a meni ipak mi se sviđa ona, pa završi s tebom. Nikad ne znaš, ali to ti je glavni primjer zašto da ćeš naučit, ja ću ti reći, ponavljaj se za mene. Kad nešto želiš, napravi. Pa šta te boli brige? Pa ajde, majke ti mile. Ne, ajde, ja se iskreno nadam da ćete kasnije skupa završiti, jer ako ste baš vajbali, onda... Jedan dan se moj brat ušira, ja nisam znala, nisam ni vidjela ni čula, ja sam ušla u WC i vidjela ga golog. Pa... Moja drugarica me odbila zbog tečka, šta je da radim? Op, eto šta. Hop, mak se od mene. Iš! Volim miris pazuha. Misliš dezodorans, to svi volimo, a misliš znoj? Ako misliš znoj, onda... Ako misliš znoj, onda... Što je zlavon? Sto čudi, nikad ne znaš. To man je to od ovih tajnih sjajnih, brate, bile su sjajne, bile su malo... Hvala što ste gledali ovaj video, ostanite mi uvijek tako dragi, slatki, šesni. Voli vas puno, ako želite, ako ste novi, možete se preplatiti dole, ne tribate, ali možete. Bilo bi lipo da uđete u našu obitelj, doslovno. I to vam je to, eto, uživajte u danu, e buk!